Evo mene opet. Meni se baš priča nešto. A vama? Ja bih imala što šta da vam kažem o Švajcarskoj. Pošto je san mnogih da dođe i da... Kao što je baš i meni bio. Ali, ovako sitne sate, možda je bez veze pričati o Švajcarskoj. Možda i nije. Da? Ne znam šta da vam kažem drugo. Sem da ovde brzo prolaze dani. Kako sam došla, tako ću brzo morati da se vratim. Baš mi se nešto ne vraća. Ali, mora, nažalost. Javljuću se ja iz Lugana. Lugano je mnogo prelep grad. Mali, sladak. Ne baš mnogo mali, ali nije ni veliki. Lugano se nalazi na 70 km od Milana. Vi znate, za sve ove godine, sem autobusa, ono kada sletim iz Beograda u Milano, pa onda neki onaj shuttle bus, pa on prolazi kroz Milano, tako priliku da malo ždraknem, ali ne privlačim uopšte da idem u Milano, ona ludnica, onaj haos, ono, da ćeš, moraš da povedeš računa da te neko ne zvekne autom, jer Italijani mnogo voze brzo i strašno. I ne privlači me. Ali za vas možda i da snimim nešto iz Milana. Sada se bliži Božić, pa kako se to zove, Mercatini di Natale, odnosno buvljak sa džidžamidžama za Božić. No je lepo, snimit ću, vidjet ćete. Šta vam kažem još? Meni se priča, a ne znam ni ja, nešto mi je zadnja dva dana, ne ide mi nešto, ne znam zašto. Zato što se kasno snimaš. Pa nije, pa kasno, pa tišina, pa je mir, pa je lepo, baš je super. Ništa, ja vas ljubim. Puno. I do nekog narednog viđenja. Sa nekom novom kreacijom. Nekom crazy kreacijom. I evo naša luna spavka. Naš bišon spavka. Inače ona se uspavka u pola 11:11 kao beba. Ona zna svoje mjesto za spavanje, ona zna vreme svoje za spavkanje. Jedino nas da je Mica, ja, moj asistent i ja, smo dokona, pa tako do jutra. Pa nema se, jednom se živi. Ljubim se.